la mia anima stessa. Ti udri. Nuova puzzata. Sono questi burdelli. Filmi. Ma tu puoi sentire dove c'è la mia. Filmi e ciucco in po'. I maragni. I mapsei. Bremerata. Vaši drama, vaši drama. A on je kao njih uzal imune. Jesi se plakao? Usluz je bače kao podatak. Je, ali u sudopelju, u sudopelju. On drugaši. Gdje mu skrati sudopelju? U zadnji pol niko nije stavio ni fičku. Ne. Ili u gubu, ili je u mulju. U prknu. Ja sam htio. Ovakav fajser i to je potrebi žensko za muha i mraz se do kraja. To je bilo tu mašina pluća. Ne, to je bronoskopija. A može li prima gore? Da, može biti. Je bilo. Jeste smiješ, to se ne vidi. Radi CT. Bilo je malo lepo. Je bilo seksu odmah. Je bilo plavuša, onda je to potišlo gore. Ne, gore, gore. Još je za brče. Smira, smira. Svi imaju ono. Kje ti slikaš krovo ovaj? Svoj jakno. Slika luster. Luster ti je interesantno. To što ti napravi doma za seriju. Jesi vidio luster? Sve. Luster slikaj. Rećemo mi sad se, mi ćemo u Ksenije reći da si bilo slavno. Sam bi se rekao da vas skirati ovaj. Sve. Te se počutiš da se ponavljati. Vas snimi. Snimi luster gore ovaj, gledajte kolegice. Snimi kako je sad samo ovaj zadnje žarulje, da. Da. Luster ti je najinteresantniji. A tam ti još bolje. Sam je mali, da. Gdje je luster jebot, aha. Gore je mali, čuj, gore je mali, pa gdje je? Vani, vani! Ja bi za jedan kod peći. Je zelo gled kako se ploče se opustile se. Dihat ti, sad on diše, gleda. A u ovom položaju kaj bi on niko nema trebu, a gdje moj spod? Ne, on je trebao, brat, ovo, kad si ti brao gore. Trebao je, zato je zvao mene da se zabavlja kod njega. Dajte, tulo mi je, evo, tu bi došli bez kraća. Neki znači da ne radi. Jer im pola uvore, ona malo posla, imamo tu. Nama dve, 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 nama